Dalaj Lama je duhovni vođa Tibeta. On je manifestacija bodhisattva ili najvišeg stanja budizma. Evo i 5 činjenice koje možda niste znali o Dalaj Lami. Tenzin Gyatso, koji je trenutno na tom mestu, je 14. Dalaj Lama. On je identifikovan kao reinkarnacija 13. Dalaj Lame kada je imao samo 2 godine. Da je tako, potvrdio je tako što je prepoznao odeću i obuću koju je nosio prethodni Dalaj Lama sa samo 4 godine. Monah je postao sa 6 godina. Verovali ili ne, mnogi su mislili da je to kasno. Dalaj Lama je 1989. dobio Nobelovu nagradu za mir. On je to pravo zaradio mirno se zalažući za to da Tibet dobije nezavisnost od Kine. On je tu nagradu podelio sa poslednjim predsednikom Sovjetskog saveza Mihajlom Gorbačovim. Dalaj Lama je običan čovek, baš kao i vi i ja. Kada je bio dečak, voleo je da se igra sa miševima koji bi zalutali u njegovu kuću i ometali ga u učenju i meditaciji. Sada, njegovi hobi su baštovanstvo i popravljanje starih časovnika. Obožava inženjerstvo. On je samo što voli da rešava sve mirnim putem, on se brine i za našu planetu. On smatra da sa ovakvim ponašanjem prema majici Zemlji, čovečanstvo neće stići daleko. Kada su ga novinari upitali šta je smisao života, on je rekao da budemo srećni. Dalaj Lama je više puta nagovestio da bi mogao da bude poslednji. On je rekao da to nije sigurno, jer sigurno postoji mnogo opcija u budućnosti, ali vrlo je moguće da će sledeći Dalaj Lama biti sa zapada ili možda čak žena. Tenzin Gyatso je već sada Dalaj Lama sa najdužim stažom, a on je nagovestio i to da bi mogao da se povuče sa 90 godina.